Frajer, jesi ti to u kratkim hlačama? Bio sam jučer. Jel ti znaš da je 5 stupnjeva sad? Znam, i meni je okej. Sam nećem stati. Sam nećem stati. Sve okej. Gdje se stati? Da stanem gotov sam. Okej. To je to. Ne, nisi jučer. Kaj sam? Na vola, jučer. Ne, ne. Kaj te cijeli dan se slagao. Još sam kike zajebao, gdje ti to složi da idemo na vola, ali... Onda sam skužio, imali smo tehničkih problema. Kako i uvijek, mislim. Da bi išlo glatko, onda... Ne, ne, mislim, očekivao sam to, ali je bilo ono, još. Da, dva puta smo morali ići po dile, kikiju i tak. Mislim, još nije bio složen čera kad si ga vidio, ne? Ali dobro, sad samo fali jedan dio. I to je to. Gdje su žitna polja mog Sibira. Još sam lasan. Do. A. Evo, čem ti povidaš, bogat? Ja uživam u pogledu, ovo meni oprilačno s tim masnoći povidaš. Kaj ima bolje od ovoga? Nema niš bolje od ovoga. Ovo nije divno, ovo je predivno. Sad levo, ne? Da, da. To sam tvrdio. A to ne bilo loše trenutno. Doslovno su mi se prsti na noga počeli smrzavati. To daleko od toga. Ko, ova iza? Krvim se bavom. Pa se zna kam idemo, pa mene idemo vrati jebate. Ti kaj, sad tu ne ideš iz zemlje rupe, jel? Isto nije vidivo. Djevo, djevo. A? Iđi su bolke. Je, je, je. Ja vam bolje sišao, to nije bilo da je neki. Ja sam, ekipa razbija se. Evo, viš? Ja ne. Ja dve helice, tamo ide. Ko? Gdje? E, gle! Dirkalište! Iš, stari moj! Za... Zakaj se tu niš ne događa? Znači, ovo je brutalno. Ali ovo je... Ovo nema veze s ovim tu. Ovo je purpose built. Je, to mi je Eko Banda je 2000, to neko je uzeo rentu i napravio je sad za utrke. To pa gled, pasice ima sve prave ove čovje. Ne, da, da, pa gledaj tu ti pitko, gledaj ovo. Ne, ne, vidim, vidim, ali asfalt, pogledaj asfalt kakav je. Full je glatki asfalt. Da, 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 da ganjim. Pogledaj. Stari moj, pa ti ako si 20 i ti te si imam, pa ne vidiš nikdar. Da, pa... Pa, zvelim ti, ne znam, možeš misli kak bi. Ovo je brutalno. Či, vozim se po trkačoj stazi na vojnoj bazi. Okej. To nisam imao na bucket list, ali... Pa čeka, zaka je taj luk tu? Mislim... Kuš kada ću reći? Čemu, čemu služi? Halo? Tega, svega glasa, tega. Svega glasa. Valentino Rossi. Da, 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 to je neke... To je neke drugo. To da nabavio. Ja, ja, mora biti. Znači, neko je malo... Jako dobro... Viziju. Aha. Ugove, da, to, tog su uvijek pozaprli. To je takipa mi trebamo radila. Da, sigurno, da ne bi to bi sve. Vi sad stigli novi, ono, da je... Da, dobro, ravno. Ali da nekam to je to isto kao ti li si učeć brzalo. Evo, tu ti još jedan. Ti? Jel da kak se dobro skriva? Aha, da, da, mislim pogledaš, čim je ovak, ne? Bome ih ima. I gle, rupice nekdo napravio. Da. Da li si drugo? Kaj si ti lud? Pa da tu moram za autom dojeti. Prepalaci par krugov. Evo ga.
Brutala. Kako se kaže, kontrolirani uvjeti. Ča pa da. Imo. I ovo ćeš malo posnimati. Ne, ne, to je to. Ustavljam ti će. Very nice. Okay. Aha, ti si. Finoća. Very nice, very cool. Da, sad se vidi kak je pogledaj, mislim da si... Ne, ja dobro. A, hoćeš? Ok. Ok. Oh, ovo snima, odlično. Odi sim, ne vidiš ti ovo kaj ja vidim tu. To ti velim. To jest moramo se dole spustiti na početak. E, tu dole. Bok. To... Prosim se zavetio nadal. Jel, doslovno su mini mokrice. Zaj, pazi, pogledaj ovo, nutra. Vrate, evo, sve isti dizajn. E, a gledaj gore, e. Grad Rajhenburg. E, tu možda i piše. Si ga spelao? Sam je. Bravo. Pušteno. Malo od grmlja nije pogled, ali mislim kad odeš tu krug napraviti. Stari moj, znači... To je to. Pogledaj,
Pa ti nam evo tu goge. Moko činite. Uživa s pogledom. Kuća ta ova. Je? Odlično. Odlično. Opa, ja sam isparkirao. Dobro. Pa, stari moj, i bolje im je da je... Evo ga, original, koji je iz Njemačka. A nisi, ima vidi. Kaj ima? Oh, kaj je ovo? Da, da, stari kamen. Da. Ko? Restauracija. Jajs. I vidim ljude, ne sam da ih čujem. Kad piši na gled gradu, znači? Iskreno ne znamo kaj imamo ovdje, mi se vozimo se pa smo sami vidjeti ono gore. Ovo vam je muzej, tako da je kakve sat i pod za svega sredine za ogledati. Imate zgodovinski, nešto moderne rastave, tako svega pomaljam. Svaki dio je dio muzeja, tako da je potrebna usutnina. Ovdje je na desne kafić i restoran, ali nije još otvoren. A koliko sam prijemo? 12 sati. To ne stignemo. Da, to ne stignemo, malo smo. Imamo još jedan dućan, tako sa lokalnim stvarima. A imate još brošuru ako želite da si ugledate šta ima unutra. Nije baš nemao mnogo vremena, ali smo čuli da to ima negdje kao tvornica čokolade. Je to tu ili da? Da, ovdje je bila nekada tvornica čokolade koja su postavili trapisti, redovnici trapisti sa Francije. Ovi imperijali naziv je onda otkupio ovdje lokalni koji se zove Kune i mi prodajemo čokoladu i čokoladno vino. Pa to bi mogli kupiti. E, to bi mogli, da. Možete doći. Samo farima, mi smo ovdje malo što možemo. Ja sam ga snimio. Baš sam ga svim ful blizu prešao mene, baš je prešao ful uz dvorac, onako. Oha je. Ima neka stavica sviju. Nemam pojma, ali... Kaj bilo? Pripremam se psihički. A ti? A ja skrati? Ja sam se krije. Ali nekak sumljam iskreno da je hladnije. Tako je topo je. Da, čak nije hladnije, nisam sam. On je konstanta? Ja, on je kondat, to sam. Frižider, ne? A dobro, je malo hladnije, ali ne puno. Ne, ne otvanje. Ne, hu. Aha, vidiš, samo... To smo bili, više je ovdje, bio je neki ozak. Da, a mora bi, ne. Aj.
je to ljude? Ko prevode? The far away. To je tunel, a ne ti. Fire on. Ne možeš ti to sam, ja, aj. A prešao bi nek si me... Mogu bi čak možda. Si me. Kolesarji na vozišću. The real town. The real town. Kaj meni idu? More! Да, да.